I na kraju, vi ste čovjek koji ima autoritet i poziciju tamo u Fudbalskom savezu regiona i u Fudbalskom savezu Srbije. Ja sećam Lea Vasića jednom pričao da je razgovarao sa Savom Miloševićem i da je Fudbalski savez bio obećao da ovde finansira izgradnju terena sa veštačkom travom. Ambicije su bile neke da se postave svetla na pomoćnom terenu i tako dalje. Da li Fudbalski savez regiona Istočne Srbije sa ciljem unapređenja fudbala u našem regionu može da zahteva od Fudbalskog saveza Srbije da se neki klubovi na ovakav način finansijski pomognu kada su u pitanju tehničke uslovi? Ja od vaše informacije, ja sam i senac uputio jedno pismo da ovde ispred grada kao zamjenik gradonačelnika, pismo jednom sekretaru Šubatoviću i Kokezi, tražio sam da nam omogućuje da dobijemo jedan teren, četvrti teren, da bude radnički, da bude pod veštačkom travom. I rekao sam da imamo i projekat i da je sve to završeno, da imamo posjed. Tako je, za razliku od drugih, mi imamo papire. Drugih, koji nemaju, mi imamo sve. Dobio sam obećanje, vidit ćemo sad šta će se dešavati ovo preko jeseni, da vidimo da svojim uticajem delujemo da nama ne treba jedan, nama treba dva veštačka trava. Tako je. Treba na jedan četvrti, tamo jedan treba na terenu, vidim na terenu Tarasko Radića. Tarasko Radić pravi igrovište, hoće da ima veštačku travu. I dobro je to za grad. Dobro je to da mi kupimo i ovaj Progres, piši Progres se stavlja. I da tamo napravimo ustave. I Progres da se stavlja. Tako, tako. Tamo da napravimo ustave, onda bi već Pirot bio stvarno jedna infrastruktura sportska, to je koje bi stvarno pozavidao mnogo daleki centri sportski, koji sebe shvataju sportskim centrima u Srbiji. Ali to je na nama, znači mi radimo na tome. Mi što se nas tiče, pratimo. Prva prilika kad bude, prošle godine su dali Vranju i Leskovcu. Jeste. Vranju i Leskovcu. Nije bio treći teren. Bilo verovatno nismo dali na vreme da tražimo, oni su tražili pre, možda nekog dana pre toga, kad sam ja saznao, sam ono poslao dopis. I sad sam naveo ono što sam malo pre rekao, da imamo sve, da imamo građansku dozvolu, da imamo sve što može, da može namestiti vodu. I tražio sam da njihova komisija dođe da pogleda. Da. I nisam, to nije prošlo, ali to ne znači da neće preći dalje. Slažem se za ovo, moramo sad, znate da stadion naš, međutim, onaj hotel nije naš. Nama je interesu da to bude naš. Tako je. Verovatno će grad, kad bude raspisano pred 1. maja za prodaju tog hotela, ja ne znam što pre toga nisu prodali kad smo mogli da kupimo, kad smo zajedno kupovali teren. Ne znam zbog čega jedno bez drugo ne ide. Nama je bio cilj i danas nam je cilj da tamo napravimo jedan depadans koji bi mogao da primi dve ekipe, tri, da dolaze ovde na pripremu kod nas. Da se samo otplaćuje. Da. I imamo svi mogući uslovi, pored Miševe, imamo četiri terena, pet, evo, spravio sam pet. Ako bude Tarasko Radić, šest terena. Imamo planerski dom, to je bazične pripreme, pa imamo sve ono što možemo. E, samo da stvorimo te uslove. Sportsko-rekreativno-turistički centar. Tu je baza, tu je sve, da. Tu sve što ima. Vi ste puni informacija, ajde za kraj, meni pada na ovom dosta toga. Šta je sa, pomenuli ste ga malo pre, šta je sa tim stadionom Progres? Da to može, recimo, da se rastereti pa da mlađe selekcije ima tamo i slučionice, ovde se u jednoj slučionici skidaju i podmladak, i kadeti, i pioniri, i petlići, i jedinstvo, i Tanas Korajić. Znate šta, firma je kao čije firma Evropa? Pa to viko ne zna. Kažu da vlasnici radnika koji su, tako se priča, ne znam nešto. A tamo je ona resultača, oni su katastrofa. To propalo, to godinama nije održavano. To je nekad bilo stvarno lepo, bila se igra u Progresu. Da. Znam kako je bilo, znate vi, imali smo idealan teren tamo. Ma kako da ne? Kako, jedno najljepši teren je bio u Srbiji u to vreme isto. To bi trebalo da vidimo, mi da pogledamo, da ako možemo mi iz budžeta to da, i da napravimo stvarno, taj deo grada, taj deo grada moramo mi na izmisliti. Da izmisli. Oživi kao što je ovaj. Apsolutno. Da. Nije nama cilj da mi se pravimo u Pazaru. Da. Pa mi mora ravno da širimo grad, ne moramo širiti samo. Mogu i timovi okružne lige Pirotske da igra. Apsolutno. Nama nije cilj da vam kažem, nekad je bilo ta tendencija da iz sela dolaze u grad. Sad je tendencija da iz prigradskih naselja idu centar grad. Tako je. Pa gubimo škole, mi imamo četiri osnovne škole, imamo ti obari dve škole, imamo Duša Radović i Sveti Savu, sve manje dece tamo. Znači mora da razvara, a imamo jednu površinu od Buljaka tamo prema Djeramu, i da nam, da se napravi, znate šta, samo se osmisle, urbanisti da osmisle nešto, da stvarno privuče ljudi da ostanu tamo na taj deo, a ne da se sele iz tamo gde su uložili ogromna sredstva, sad dolaze 2 km u centar grada. Tako je. I da napravimo jednu sredinu, znači da bi neko opstao, onda mora da ima sve. Mora da ima i sportski teren. Mora da ima i vrtiće i ono sve što treba, što je da vuče drugo, treće. I mi se trudimo, a i bit će tako, verovatno.
Pravit će mi tamo da ti ljudi da osete da su delovi grada, ne da su zapostavljeni jednostavno. Pa nije sad nama nije cilj samo da radimo u Senju. I to će se popuniti, šta ćemo onda pa? Da. Znači mora da razmišljamo. Mnogo ste toga uradili, naravno očekujemo da, da uradite još toliko, možda i više. Hvala vam lepo. Apsolutno, ja se nadam, i tema našeg razgovora je bio radnički sad, zadnja tema. Radnički zaslužuje da bude ono što jeste, zaslužuje da ima dobro rukovodstvo, da ima dobre igrače, da ima da je dobro plasirano u Lizi i da je u Superligi.